dobrodošli. Puno vam hvala što ste pristali da budete gost. Radujem se. U ovom divnom okruženju Šembrunskog dvorca, gde živite, što će gledalci videti. Da kažem da kad se ukuca na Google-u Silvester Levaj, pronađe se ovako. Dobitnik Grammy nagrade za kompoziciju Fly Robin Fly koju znaju i klinci. Autor popularnih muzikala Rebeka, Mozart, Marija Antoaneta, Elizabeta. Čovek koji je u Hollywoodu potpisao muziku za Kobru, Flashdance, Cat People, ne mogu više da nabrajam, jer ne može sve da stane u početak emisije, ali ne piše da živite na relaciji Minhen-Beč, a da kad ste u Beču, živite u zamku. Da. Pa kako je došlo do... Gde je vaš prozor ovaj ovde? Ovde tamo, gore sa desne strane, to je moja ćerka, ona ovde na univerzitetu, a moj stan vidit ćemo kasnije sa druge strane. Pa kako izgleda živeti na ovakvom mestu? Je li ima mnogo turista? Ima mnogo turista, čovjek se navikne na to. Mislim, to je atmosfera što ovde treba da bude. I ja sam se navikao na to i meni se to sviđa, ali što je važnije da popodne kad se zaključi, onda je tako divno i onda mogu da komponiram ovdje. Pretpostavljam da je turistima neobično kad se vraćate iz samoposluge sa onim što ste kupili, ulazite da, u zamak. Da. Ali s druge strane ima prednost da vam pod prozorom peva, na primjer, Elton John. Da ovde naprave veliku binu i da ima koncert. A šta Silvester Levaj privatno voli da sluša kad se opušta? Ako sam opušten, onda slušam recimo Beethoven ili Brahms ili tako, da. Ali kad sam opušten u naškom smislu, onda ja idem recimo u Subotici, odem kod Batesa i onda poslušam mađarsku cigansku muziku i srpsku muziku i onda dobro vino i onda sam najsretan. Kažu da ste uspeli tu ljubav da prenesete i na porodicu. U braku ste već 45 godina, vaša supruga je Nemica, ali ste za rođendan iz Subotice pozvali koga? Ciganski orkestar, 7 ljudi su došli u Nemačku i to 2 dana su svirali. I to je bilo tako lepo, jer ovi naši muzičari ne sviraju onako turistički, to je isto lepo, nego onako naški. To naši gosti u Nemačkoj to još nisu doživjeli, tako da je to bilo veoma lepo. Jel muzičari znaju pred kim sviraju? Šta ste vi sve komponovali? Oni to sve znaju, mi smo prijatelji. Mora da imaju dodatnu tremu? Ne. Mi smo sad već kao mala porodica. Čitav ovaj životni put koji vas je vodio preko Hollywooda, velikih evropskih centara, na premijere u Koreji, u Japanu i tako dalje, je u stvari počeo od Subotice, gde ste rođeni i odrasli. Jel volite danas kad se vraćate u Suboticu? Obavezno. To je deo mog života, bez toga ne mogu. Tako da se uvek trudim najmanje 3 puta u godini da idem u Suboticu. I to nije samo da odem kod Batesa, dobra klopa, dobro vino i lepa muzika, nego da se šetam u gradu ili na Paliću danas i uživam samo da vidim ljude i ne samo porodicu i prijatelje, nego ovako. Volim da budem kod kuće. U 20 godina surovih uslova i potpisivanih ugovora u Americi, u Hollywoodu, niste baš mogli da mrdnete i da stignete ni do Subotice, a najčešće ni do Evrope. Šta vam je tad najviše nedostajalo? Kako se nostalgija lečila tamo? Nostalgija domaća je bila tako. Moj brat je bio inženjer u New Jersey, on je češće došao za Los Angeles, a ja sam imao naše zemljake iz Beograda, ko sam ja u Los Angelesu upoznao, oni su u stvari moju kuću malo pregradili, ali sam se tako uprijatelji da sam ja uvek svaki mesec dana napravio jedan mali parti, onda su oni napravili pečene paprike, onda malo pjeskavice i onda smo imali parti. Imali zajedničko lečenje. Naški parti, da. Zajedničko lečenje nostalgije, kolektivna.
Evo dobrog početka, a sad bismo mogli malo da uđemo, moram da kažem, ovu sam zgradu posetila više puta, ali će mi se posebno dopasti što ću sad sedeti i piti kafu i gledati na turiste iz jednog stana gde čovek živi kao sav normalan svet. Ja se radujem, onda idemo. Važi. Ej, hvala vam na pozivu, baš je ovo lepo. Da. Jel na svakom mjestu gdje radite morate da imate ovakve uslove za rad, ovakav klavir? Recimo u Njemačkoj imam isto Bösendorfer, jer to je za mene najbolji klavir na svetu, jer je melankoliju ima. I mi smo, znate, imamo tu melankoliju. Kući imam isto Bösendorfera, samo malo manje, jer ovdje je bila velika soba, tako da sam mogao ovaj koncert piano, da, klavir da stavim. Ali moram da primetim da ispod marke klavira piše Sylvester Levay. Moram da vam kažem iskreno šta se desilo. Ja sam upoznao direktora od Bösendorfera, pa sam rekao ja hoću da kupim dva klavira. Jedan ovdje za Beč, jedan za kuć. I onda je rekao da, to je izvrsna stvar i to mi se veoma radujemo. Ali znate, moram da kažemo iskreno, mi ne mogu da vam damo procent na cenu popusta. Ona kaže, dobro, šta ćemo da radimo? Kaže, da, to sam kupio za moj rođendan, 60. rođendan. Kaže, mi ćemo u Bösendorfer za vama jedan partij da napravimo, šta želite još? Ja kažem, ako može, dajte mi ime. To su meni napravili. Ali mogu da se nadam da ćemo u toku razgovora uspjeti da čujemo da ćete samo preleteti preko klavira neke od najpoznatijih tema koje ste komponovali. A onda da sedemo, da krenemo pravim redom. A u stvari je sve počelo u Subotici. Znate, to je tako važno i ovako i onako u životu, detinjstvo. Ako uspe, ako čovjek ima sreću da ima lepo detinjstvo, to je tako važno. I ja sam bio uvijek tako... sam, kako da vam kažem, happy. Srećan, dobro. Srećan, ali u kod kuće. Jer sve je bilo tako lepo i to i vi isto znate. U to vremenu, već onda, je Jugoslavija bila, kako da kažem, veoma progresivna. I da kažem, ja sam bio šta, bio sam klinac od 10 godina i šta, i u Subotici smo već imali sinemaskop i američke filmove i sve, i kulturne filmove, ne samo kauboj, bilo i stvarno, to je isto bilo važno. Onda smo, naše filmove kod kuće, ne znam da li je dan danas isto tako, nisu bile sinkronizirane, nego je bio... Titlovani, tako sam ja engleski naučio. I italijanski na ovim filmova. Jer vidim šta kažu i posle trećeg filme sam znao tri, četiri rečenice. Pa da. Ali isto, recimo, u Subotici smo imali ovaj omladinski orkestar. I to je isto za mene bio, to je bilo za mene već svet. Znate, to kad sam ja krenuo u svet, ja nisam, naravno sam išao u novi svet, ali u srcu sam imao već sve toga, jer smo mi to tamo u našem, kako da kažem, okruženju. Da, smo mi to, mi već to počeli da živimo i da pravimo. I to, zato kažem, jer isto i muzička škola u Subotici i sa omladinskim orkestrom smo mi putovali Beograd, onda smo u Macedoniji, onda u Bosniju, onda za Dalmaciju. I to je bilo za mene
tako, tako važno, mislim, jer kako da kažem, to je mene već pripremalo. Za budućnost. Da, jer znam da cenim ovaj uspeh. I moram da vam kažem, nije samo disciplina i isto i to da čovjek mora isto nekoliko stvari da preživi ili izdrži. Recimo kad Stallone je, ja sam sa njim još uvek prijatelj, mi smo uvek bili u redu, ali on je jedan film star ko može da radi svašta što hoće. Onda sam za njegov film napravio jednu scenu kad je on sa kolima ide iz, isto iz Pakara za trećeg sprata iz Letipa. Dinamično. Napravio sam, dođe u moje kući i vidi sa filmom, sluša moju muziku, kaže izvrsno Silvika. Idem ja za New York pa se vratim posle nedelju dana, onda ću da nastavim da snimam film i onda idemo dalje. Nazove mene on iz New Yorka, kaže, znaš Silvika, imamo još vremena napraviti ovu muziku još jednom. Ne da nije loše, sviđa mi se veoma, ali zašto da ne probam? Pet puta me zamolio. I ja kažem supruge, ona je bila onda tamo kod me, ja kažem supruge, znaš šta? Idem ja kući u Evropu, ne treba ona meni to ovo. Kaže moja supruga, kaže, nemoj sad si tu, to moraš da izdržiš. Ona, kako ona to znala, ne znam. Biće sve u redu, ali to moraš. I onda sam ja to napravio i pet puta i onda idemo da miksujemo film. Ona kaže, stalo on, a Silvestar, nemoj da se ljutiš, ajde uzmemo onu prvu. I znate, onda sam to naučio, rekao sebi, jer ako se veoma naljutiš i ako imaš pravo, ako ti odeš, stalo on, šta mu briga, on mora, onda mora će da uzme sljedeći put nekom drugog, jer on mora da ide. I ako treba ovu, kako da kažem, ovu kritičnu fazu, moraš nekako da prođeš. Jer onda posle kažeš, ah, hvala Bogu što sam to izdržao. Jer i uvek nešto čovjek od toga nauči, onih pet puta što sam to komponirao, tu one četiri muzike su meni ostale, to sam ja od drugi film onda stavio nekad. Ali nije bilo džabe, ali u tom trenutku je nekad veoma teško. A kojih filmova se najrađe sećate i saradnje sa kim? To je bilo teško sa Stalloneom, a kako ne, je bilo? Ne, nije bilo teško sa Stalloneom. Divan, da, mi se uvijek ljubimo i sve ovako. Ne, to je samo ona, kako da kažem, ono vreme sa ovu jednu scenu bilo za meni kritično. Michael Douglas, divan čovjek. Njemu treba samo da se, kako da kažem, čovjek treba da zna, on mora o sebi da priča. Znate, ali nije on nikada ovako, nego samo kaže, mi smo bili samo on i ja posle jedne projekcije jednog filma u Hotel Roosevelt u Hollywoodu, nikad neću da zaboravim. Stoje veliki ovi bar stoli, tamo smo pili jedno dva sata i onda pričam i od tate Kirk Douglasa, sve njegovu majku sam upoznao. I uvek samo o sebi priča i onda kaže, Silvika, sad molim te, gledaj, sve ove žene ovdje, sve hoće sa mnom da idu. I to njema treba, jer je to za njega energija što ga nosi. Sujeta. Da. Onda sam sa Charlie Sheenom, to je bilo isto divota. Prvi film je, ja sam sa Charlie Sheenom tri filma radio. Jedan sam isto sa Michael Douglasom za njega pravio, drugi film je bio Navy Seals, ovi specijalni koji su sada isto Bin Ladena sredili, Navy Seals. To je bila jedna drama, militarska drama. I kako se desilo, dve godine kasnije jedan režiser napravio jednu komediju militarsku. Hot Shots je bio, to je bio veliki uspeh. I to mi je isto bio Charlie Sheen. I on kaže, daj ti mi napravi muziku jer kad ja, ti praviš, kako da kažem, serious music. Ozbiljnu muziku. I kad ja stavim ozbiljnu muziku ispod komedije, to ide. I tako smo se mi upoznali, to je bilo isto lepo. Imao sam Michael Keaton, sa njima sam pravio jedan film. To je bilo onako malo,
teško, jer on dolazio kod mene kući i on nije bio producent, on je samo bio star od filma. I počeo je da diskutira kako muzika ovdje ovako i ja vidim da pojma nema Dasa, on samo hoće. I to je bilo veoma teško jer ja nisam htio da mu kažem nosi se ti, nemaš pojma, ali sam morao da to protect my music. Mm-hmm, da zaštitim. Da zaštitim muziku, ali samo zato jer sam znao da je prava muzika za ovaj film. Ali to je bilo veoma, veoma teško. Znate, jer vi bi želili da kažete istinu, a ne treba, jer onda se sve se raspada. A to je izgleda u sukobu sa vašom naravi. Narav vam je takva, bikovska. Da, tačno. Vi znate isto, jel te? Isto, da. I tako, da. Velika je filmografija i mnogo je filmova koja ste radili. Šta mislite da su bili najveći hitovi, a šta su bili vaši favoriti? Najuspešniji je bio sa Charlie Sheenom Hot Shots. Sylvester Stallone Movie Cobra je bio isto veoma uspešan. Ali Creator, to je bilo za mene. Negde se u filmografiji pominje da ste radili na filmu iz koga je Cat People, iz koga su soundtrackovi isto išli odlično. Koju ste ulogu imali u Cat People? U Cat People-u sam ja imao ulogu, na engleskom kažu, ghostwriter. Dobro. Ja sam bio iznad Giorgio Moroderom. To znači on je imao ime, on je napisao 2-3 teme i onda sam ja to sve izradio za film i sve snimao, sve sam sam svirao i sve to. To je bilo Cat People. Ghostwriters su ljudi koji se ne vide i ne potpisuju, nego se umjesto njih potpisuju neki drugi, a oni daju svoja dela. Tako. Ovo vas pitam upravo zbog one priče kako neko ko ima takav temperament može sebe da obuzde i da kaže dobro, nek se drugi potpiša, ja znam da je ovo moje. Znate zašto? Jer moja želja je bila tako ogromna da sam rekao moraš. Nisam išao tako daleko da izgubim respekt za samog sebe. Ali ja sam mogao da jednostavno kažem, ja sam mogao da izračunam da onda imam stvarno mogućnosti. Da vam kažem, posle Cat People-a sam isti producent koji dan danas je najveći producent, Jerry Bruckheimer, sve ovi Pirates, sve on radi za Disney. On je isto napravio onda, posle Cat People, producirao Flashdance. Opet je uzeo u Giorgio Morodera. Giorgio opet mene pita, hoćeš ti? Ja kažem, hoću. I onda onako kaže Giorgio, ne znam, možda ću da ti dam film muziku, ja ću samo nekoliko pesme da napišem. Onda posle nekoliko nedelja kaže, ne, ja ću da radim. Tako ide. I ja sam samo čutio. I onda u toku rada video sam ja, sve ja sviram opet isto i komponiram. I šta. I onda sam rekao, Giorgio, znaš šta, ti nisi siguran da li će ovaj film da bude uspešan. Znaš šta, napiši ti muzika Giorgio Moroder i odmah ispod toga sve je producirao i snimao i svirao Sylvester Levay. Ako ništa ne ide, onda sam ja kriv. I onda je on to meni dozvolio. I posle Flashdance-a sam ja odmah dobio filmove za mene. I nisam više bio ghostwriter, nikad više. Tako da je to su stepenice, znate. Ali Flashdance je bio apsolutni hit. Mislim. Da. To su pesme koje se i dan danas vrte po diskotekama, naročito što se vraća u modu, nešto što je što je nekad bilo popularno. Da. Kako se osjećate kad čujete da i dalje pevaju Fly Robin Fly u diskotekama? Da, pa to je uvijek, naročito kod Fly Robin Fly, to je jedna, nešto naročito za mene, jer to je bio prvi hit. I to se nikada tako neće da se opet desi, a i zato je to je nešto specijalno. Kako je on zvučao? Naravno, ja nisam pevač, tako da ne mogu da vam pevam. Ali početak je bilo ovo. Mm-hmm.
daj. Pa divno. E, i sad taj, to verovatno niste očekivali Grammy nagradu. Ne, nismo ni očekivali taki veliki uspeh. To se samo tako desilo. Grammy nagrade u stvari u kategoriji muzičkog Oscara. To je bilo isto nešto specijalno. Aretha Franklin je predala Grammy meni, jer to je bilo za rhythm and blues muziku. To je bilo isto fantastično. Koliko ste godine imali kad ste dobili Grammy? E, sad ću da vam kažem, 45, 75, tri banke. Tri banke? Da. A kad ste otišli iz Subotice? Koliko ste imali? 62. godine. 16 i pol, da. I kako je krenuo u stvari taj put uspeha? Kako ste prvo rešili uopšte da odete? E, to je jedna divan story, kako da kažem. U Suboticu su bile dve pevačice, zvali su se Duo DD. Onda su onomad već bili oni u Beogradu uspešni i krećali su za jednu turneju u Nemačku. I nije im uspjelo u Beogradu da nađu jednog pijanistu. I oni su preporučili mene. Onda su mene nazvali u Subotici, a ja 16 i pol godina nisam imao ni pasoš ni ništa. I ja prvo majku i mamu kažem, ovi su iz Beograda i pitali da li i papa i mama odmah su rekli da. Tata sutra, sljedeći dan otišao u na gradsku kuću pa je zamolio za pasoš. I onda sam ja otišao u Beograd. To je već bilo za mene Hollywood. Tamo sam bio 3 nedelje, smo se preparali za turneju i onda smo iz Beograda krenuli za Nemačku. I kako vam je izgledala ta promjena života? Znate, to je bilo onako u toj poziciji, tako čovjek je mlad i šta ja znam u Nemačku, ono je bilo sve novo i sve onako, sve to je, čitav svet pred tebe. I to je bilo tako, kako da vam kažem, suspenseful. I uzbudljivo. Uzbudljivo to, tako da čovjek samo inhalirao sve što je bilo i nisi primetio kako meseci godine idu. Ali znate vam kažem, primetio sam, mislim, 70. prve godine sam primetio, jer sam bio tih 10 godina uvek na turneji. I kažem, Silvi, ako ovako ti radiš dalje, onda ćeš samo da budeš jedan muzičar koji je uvek samo na putu. Sve je to lepo. Imaš i novaca, imaš i curice i sve. I onda sam ja, nisam imao ni novca, imao sam jedan mali stan i onda sam ja završio turniranje i sam čekao na mogućnosti u Minhenu da mogu da se priključim minhenskim studijom muzičarima. To je potrajalo jednu godinu dana ili tako. To sam čekao. Mislim, ja sam komponirao i radio, ali to je bilo onako malo kritično. I onda, ali sam znao da mora nešto da napravim, inače neće da bude ništa. I hvala Bogu, onda sam dobio jedan dan, jedan telefon dođe da svira i onda sve krenulo. Kako sve zavisi od jednog telefonskog poziva. Da. A kako ste upoznali Michaela Kunca? Pošto se vi potpisujete na većini stvari zajedno. Da. On je tekstopisac. Dakle, kako je došlo do te saradnje koja je urodila brojnim projektima zajednički? To je isto interesantna stvar. On je u stvari, piše tekstove, ali on je producent. Bio u to vreme popularne muzike u Minhenu. Ja sam samo pogledao u studiju 2 tamo, posle kad sam ja bio gotov, i tamo bio jedan kolega, svirao nešto na sintesajzera, on bi bio u stvari basista. On kaže, Silvika, daj, pomogni me. Znaš da nisam sintesajzer, tako odsvira meni ovo. E tu je ti je Mihar, Zakić, zdravo, dobar dan, i to sve ovako odsviram i otišao sam. I drugi dan on mene naziva, kaže, možemo mi da se malo razgovaramo. Kaže, ja sam te video kako sviraš, daj da radimo zajedno. I u roku godine i pol smo me Grammy dobili zajedno. A kako nastane takav hit kao što je Fly Robin Fly? Ne znam, Stjepko Guti mi je pričao da se ideje rađaju, na primjer, na ćošku. Kad se vraća, išao u bakalnicu i nečak se seti i onda mora da stane da zapiše. Kako zapisujete svoje ideje i gde se sve događaju? Na Fly Robin Fly to je bilo interesantno. Ja sam prvih ovako ovo...
Ja sam u Mühldorfu sam tamo živeo u blizini Minkena. Sam se probudio negdje oko 7 sati ujutru i ovo sam imao u glavi. Onda sam seo da sviram i onda sam završio kompoziciju. I onda sam otišao u studio, nisam imao još job, ali još novca što sam imao, sam isplatio studio da je to sve sam snimim. I onda sam imao samo jedan demo snimak od ove kompozicije, pa sam stavio na stranu. I to je bilo pre nego što sam ja upoznao Mihele. Kad sam ja Mihele upoznao, kažem, daj da te odsviram nekoliko stvari što sam ja pravio. I on posluša, kaže, u redu. I godinu dana, ovdje pola godine, posle toga smo mi snimili jednu stvar što sam ja komponirao za Silvia Convention, a kaže, znaš šta, sad ćemo mi da napravimo LP, veliku ploču, ti si mi svirao jednu stvar pre pola godine, jer se sećaš, daj to isto da snimimo. I to je bio Fly Robin Fly. Slučaj. Slučaj i sreća. A kako nastaju pesme za filmove? Soundtrack? Da, to je tako da ja ne radim na tradicionalni sistem da pročitam knjigu, scenariju, i onda komponiram, nego ja uvijek zahtevam da vidim jednu ili dve scene iz filma. Jer ja hoću da vidim kakva atmosfera, kako je isto i kako se kaže the colors. Aha, kakve su boje, kakve boje, osjećaj, pa to je sve tako važno za muziku. Kako recimo nastane Flashdance? To je ovako. Flashdance u stvari nije, kako da kažem, dance movie. Naravno, imam veoma mnoge igre tamo i ona za to živi i radi da može da ide na univerzitet. Da pleš, i to je drama od ove mlade curice koja radi i bori se za to da ono što misli da hoće da radi, da to uspe. I to uspe. I to je to da sam isto i kod popularne muzike, ja moram isto na nju da mislim, isto i kad pleše, recimo What a Feeling, to je... Ne? To je happy, happy. Ali onda sam ja napravio jednu srednju malu muziku koja je instrumentalna, ona isto, kako da kažem, pleše tamo, ali to je malo ozbiljnije što ima unutra. I onda nisam više te nego... Tako da mora to da se pravi. Onda jedna učiteljica koja je nju klasično plesanje, balet učila, je umrla. I sad sa Jerry Bruckheimom se razgovaramo kako muziku tamo, kad ona ide, ne vidi nju više, samo vidi njen stan i tamo su slike. I onda sam ja uzeo samo jednu violu. I to je tako tužno, tako lepo. Koliko instrumenta svirate? Pa, recimo, iskreno ja sviram klavir i orgulje. To je moj prvi instrument. Ja sam u Subotici klarinet učio i kroz toga mladi Dasa, onda sve sam hteo da znam, onda sam naučio flautu i kroz klarinete, to je ista porodica, saksofone sam isto u mladinskom orkestru sam svirao, bariton saksofona, kasnije na turneji sam tenor svirao, vibrafon sam naučio i onda smo morali ponekad da se menjamo na bini, da imamo vremena, kad je tezga bila duža, da ne zaustavio muziku, smo se mi... Menjali instrumente. Menjali instrumente i bubanj svirao i bas. Ali to ne bi tako rekao da sam instrumentalista sa te strane. Saksofon bi još mogao na nekoliko dana ako bi vežbao da sviram. I klarinet je malo teže. I flauta to još uvijek ide.
Ali što je bilo važno za mene, onda nisam još znao, ja sam bio mladić. Ali kasnije sam primetio kad orkestriram i što više znaš iz iskustva o jednom instrumentu, onda je bolje za orkestriranje. Pa kako vi to za sad da kažete, te tezge, ispade da su tezge puno pomogle u ovom što je bio holivudski uspeh kasnije? E, tačno. Znate, da kažem, subotičke tezge, pa ja sam tamo sve naučio, sve, ne samo San Remo pesme, nego iz Amerike, iz Francuske, mi smo sve svirali, jer smo to voljeli. Posle celog tog sveta koji ste obišli, u kome mora da se kaže baš ste uspeli s velikim slovom U, ovaj povratak u Suboticu i taj festival koji želite da održite ovog leta, je li to neka vrsta vraćanja duga i vraćanja korenima? Oboje, da. I da vam kažem samo jednu stvar, kad sam bio na ovom koncertu pre 6 godina u Subotici, moj partner Mihael Kunce je došao prvi put u Suboticu. I on kaže, Silvika, nisam nikad ni sanjao da tvoj rođeni grad ovako nešto lepo. Kultura, arhitektura i atmosfera. Tako da, naša zemlja ima nešto naročito. E sad predlažem da prošetamo Božanstveni dan, a o okruženju da i ne kažem, pa da ovu priču o velikim mjuziklima koje ste pisali i o tome koliko već godina igraju širom sveta, u Japanu, ali i novu premijeru koju ste imali u Evropi nedavno, znači da pričamo o uspesima širom sveta u jednom novom ambijentu. Lepšu scenografiju za ovo. Ali kad su scenografije za vaše mjuzikle u pitanju i pre svega kad je odabir režije, verujem da se ne mešate, ali se mešate sigurno u castingu, odabir pevača. U castingu se mešam, da. Ja dam isto komentare za scenariju. A da, ja. Ali to onako malo se čuvam da ne bude problema, ali za casting veoma mnogo. Ja isto u početku, kad samo 600-700 ljudi poslušaš, da na kraju ostanu 30-40, na početku odmah isto idem na slušanje. Elizabet je gledalo 9 miliona ljudi. Da. U kojim sve zemljama? Najviše ovdje u Austriji, gdje je bilo 7,5 godina svaki dan. 7,5 godina svakodnevno? Da. U koliko je sali? U 1200 sedišta. Onda posle 2 godine još jednom 2,5 godine svaki dan. Onda u Mađarskoj, u Holandiji, u Nemačkoj, u Japanu, u Švedskoj i da. I u Italiji i sad isto u Koreji se igraje, da. Mora da su ta svetska iskustva neverovatna, da je neverovatno kad u Japanu izvode Mozarta. Da, ali oni vole to veoma. Kako vam zvuče vaše note kad ih pevuše na japanskom? Onako. Drugačije, ali neću da, neću to da oni čuju. Ali dobro rade, samo za mene jezik. Nije za muziku taj jezik tako. Dobro, a kad je komponujete, koji jezik zamišljate? Recimo, kod Elizabet mislim za caricu, kako ima ovaj problem, pa onda je ona tužna i onda gledam u njenu srce i onda samo na to mislim i onda pokušam. I onda Mihael Kunce, moj partner, onda on mora to sa tekstom da pravi. On je genijalac. On kaže meni, Silvika, nemoj ti da ti ja dam tekst, ti samo napravi lepo melodiju, ja ću da se brinem za tekst. I to je lepa stvar. A tako to funkcioniše od vremena Fly Robin Fly? Da. Koliko dugo to partnerstvo traje? Da, sad 40 godina. A nekad zavirite u salu da vidite da se nešto nije pokvarilo? Da. A, i znate šta kontrola? Je, Mihael i ja ponekad obojica odemo i bili smo jednom kod Mozarta i bili su 2 stolice gdje niko nije sedeo.
o, Mihajl, nema sada već uspeha. Ja, bilo dve prazne. To je tako uvek i svaki put kad idem u pozorište, uvek sam nervozan kao prvi put. Da li će da se sviđa, posle 7 godina, Elizabete, uvek, da li će da se sviđa publici? Ali posle malo prisluškujete šta priča znate, publika. Znate, Mihajl i ja, ponekad ne može da se pokrije čovjek, ponekad čujem, ali ne bi stao negde da slušam jer se bojim da će neko nešto loše da kaže. Bojite se kritike, posle velike karijere. Da. I, ali znate šta, Mihajl i ja, i to je naša sreća isto, mi nismo kreativci koji za nas radimo. Ja pesmu ne za sebe pišem. Meni mora pesma da se sviđa, ali ja pišem pesmu za publiku. I to je važno. A zato sam i tako nervozan. Pa to je mnogo slatko. A kako imate posebnu vrstu nervoze, recimo, kad idete u Seul? Kao ne, kako će ova publika razumeti Mozarta? Kad su te daleke destinacije koje nisu bliske vašem načinu razmišljenja? Da, pa to je uvek nešto naročito. Naročito kad idemo, recimo, u Japan ili u Koreju, gde ne znamo kako će ili Elizabet ili Mozart, kako će to oni da primi. I to se prvi put kad su igrali Elizabet u Japanskoj pre 16 godina, imali smo jednu break, pauze. Pauza. Da. I na kraju, mi smo se ovdje već navikli na to da ljudi aplaudiraju i viče se sve. I tamo, na kraju prvo, niko ništa ne. Posle prvog čina ništa? Ništa. Dobro. Onda smo mi sedeli sa direkcijom od pozorišta tamo u Japanu i mi smo pitali, jel imamo flop? On sedi ovako i kaže, mislim ne. I onda smo ušli opet, počinje drugi čin i posle prve pesme počeli su da aplodira i sve je bilo u redu. Ali ja vam laknulo? Mi smo mislili da ćemo da umremo. A kako onda reagujete na ovu kritiku koja izlazi u novinama, na pozorišnu kritiku, na televiziji i to, kad pričaju o tome što ste stvarili? Da vam kažem nešto, Elizabet je bila za nas veoma važna stvar, jer kad smo imali premijeru ovdje u Beču, pre 19 godina, drugi dan štampa u Beču su nas ubili. Prvo i prvo, jedan Nemac i jedan Jugoslav, Srb, Mađar, nama sad pišu našu historiju. I mi smo imali kritike i to kroz 3 godine. Posle toga što je bio Elizabet već ogroman uspeh, još uvek. I tako kroz godine smo naučili da poroči tamo u redu, tako je, on tako misli se u redu. Ali prvi put to je bilo strašno. Ali nije trajalo dugo, jer mi smo već drugi dan, prvo već je bilo 30 minuta aplauza na kraju. Posle 3 sata još 30 minuta aplauza. Mi smo osjećali da ima nešto. Drugi dan došla ove kritike, a mi smo ostali u Beči išli smo opet. Aha. I vidjeli smo da to će da bude uspeh i onda smo polako se navikli na to i sve u redu. Što znači, nije jednostavno, ali... Ali ja bi iz ovog zaključila da je vama važnije kada oslušnete šta kaže publika, da vas oni ne kritikuju nego kritičari. To je. U sav uspeh i dugovečnost mjuzikala koje pišete, ide još jedna dugovečnost, a to je brak koji traje više od 2,5 decenije. Da, to je sada... mora da izračunam... Na mađarskom računati? Da, sad da. 45 godina. 45 godina se poznajemo, 35 godina smo bračni. Druga. Pa, a koliko imate dece? Dve. Čerka je Alice, je 32, i Sylvester junior je 30 godina. Deca su u Minhenu rodili, onda smo imali, mi imamo još uvijek tu istu kuću u Nemačkoj. Ja sam onda u
Hollywoodu kupio jednu kuću i onda smo putovali kad sam ja imao vremena, došao sam kući kad nije bilo škole, oni su iz male dolje dolazili su u Hollywood i onda smo mi pogledali škole tamo. Uh-huh. Osnovne škole i smo se odlučili, to nije za nas Europejca. Tako smo da se odlučili teži put. Da će ona sa njojnom majkom, ona je još onda živjela sa decama kod kuće da budu, ja ću da budem u Americi i kad može putujemo i tako. Pa to je težak život tako na to je težak život i mogu da kažem, mogu sam da kupim treću kuću za telefon što sam platio iz Amerika. Svaki dan morao sam najmanje pola sata da telefoniram jer inače to ne bi bilo moguće. Jel Silvester, mlađi Levaj i njegova sestra, da li su svesni šta je sve njihov otac uradio? Da, zato što veoma često putuju sa mnom i u pozorište, i u film, i premijere, i Stallone, i svi poznaju se i to su uvijek živjeli. To je bio njih život i jeste sad isto. Tako da oni žive isto taj život što ja živim. I mi uvijek razgovaramo kako je bila ova premijera. Nažalost, ponekad mi kažu, tata, ova pesma ništa ne vredi. I vaša tako, deca, da, vaši da, kritičari. Da. Moja žena isto. Aha. Zadnji put sam napisao jednu stvar u Londonu sam snimao i plakala je, dođe, plakala, kako možeš tako nešto da napišeš, to nisi ti. Mislim da je to teže od onih pravih kritičara. Ostavio sam pesmu, imala je pravo. Utiču na vas. Kakvi su vam planovi, to je... Kako da kažem, ja želim sebi da mogu da komponiram do mog zadnjeg duha. Nikad neću da zaostavim. Želim da vam se zahvalim što ste bili ovakav divan sagovornik i da se pridružim vašim željama, jer što duže i više komponujete, imat ćemo šta da gledamo i u tome da uživamo. Hvala i da kažem na kraju još jednu želju. Da se ostvari da kod kuće u Srbiji u sljedećih godina uspe da jedan od mojih muzikela igramo. I šta ćete danas na vaš lepi rođendan da uradite sad kad se mi raziđemo? Moje deca, Alisa i Silvester junior, idemo na večeru zajedno. Srećan vam rođendan i želim još puno uspešnih godina komponovanja. I da se opet vidimo, važi? Velikim zadovoljstvom. Hvala.